Evo raščešljavamo masku. Postavili smo masku iz iste kolekcije. Krećemo sa šišanjem. Skidemo 1 cm, na njoj je prirodna kovrđava kosa, izuzetno kovrđava. I za taj tip kose je potpuno normalno da je suva, pošto ta grupacija kose upada pod suvu kosu. Mi smo koristili šampon i masku koji su hidrirajući, ajde to tako da kažem. I ono što je poznato kod žena koje imaju kovrđavu kosu i koje vole svoju kovrđavu kosu, znači ne peglaju se, ne feniraju, ne ispravljaju, jeste da se one češljaju isključivo kada peru kosu i nikada više do sledećeg pranja. Iz razloga, ako bi se očešljale, bile bi kao lavice od prilike i onda one to ne praktikuju. E sad, ja sam oprao kosu da bih mogao da vidim što mi je činiti. Skraćujemo krajeve, kosa nije šišana nekih 6 meseci otprilike, tako da ćemo mi skratiti oko santimetar otprilike, oblikovati dlaku, stepenasto je šišana pri dnu, tako da prvo krećemo sa hladnom zonom glave, centralnim delom, stranama, zatim gornji deo, strane, sve to uklapamo i onda se vidimo kasnije. Luja plače za drugom, to jest njenim psom koji nju čeka u kolima na mesto vozača. Kako to lepo vaspitan pas, za razliku od ovog našeg. Ali, mnogo su slatki. Obojica su dečaci, tako da nismo rizikovali da ih spajamo. Tako da njen nju čeka u kolima, a ovaj plače i tuguje. Postavljamo dve faze spreja sa keratinom, malo ćemo fokusirati se više na krajeve kose, ne na koren. Onda ćemo presušiti i stilizovati dalje. Ošišili smo, skratili smo krajeve nekih santimetar, malo smo više skratili gornji deo da bismo dobili na volumenu, pošto se ona ne fenira, već se samo isključivo suši da bi ostao taj prirodni volumen. Mi smo prosušili i naneli smo samo serum na krajeve. Evo ga. Naneli smo serum na krajeve. Tako da bi to bilo to i naravno da ponovim još jednom jer vidim da ste komentarisali, ona odlazi srećna i zadovoljna, a ja čekam srećnog sledećeg klijenta. Radimo korekciju i još nismo smislili boju, ja čekam ideju, skidamo sve, u pitanju je akril. Postavljamo novi akril, radimo aparatni manikir, sređujemo zanoktice, postavljamo novi akril i stavljamo novi dizajn. Ono sam samom kraju, radili smo ombre French, dodali smo šljokice na domali koji smo mešali sa providnim akrilom, a kao top coat koristili smo završen sjaj sa šljokicama, mikro glitter top coat iz Depremedic shopa, postavili smo ulje za zanoktice od maline i to je to. Sada ćemo da vraćamo oblik ovoj frizuri. U pitanju je frizura koju mi interno nazivamo Marilyn Monroe. Naime, šišanje ove frizure već imate u jednom od naših videa, ali je došlo vreme da mi se to vratimo sve pošto je izraslo, tako da se bacimo šišanje. Završili smo šišanje, isfenirali smo, prelomili smo malo kosu, trudili smo se da skratimo da nema mogućnosti vezivanja kose u rep, da se dlaka ne bi štetila. Malo smo komentarisali, ja sam edukovao moje klijente kako se farba kosa pravilno da ne bi gorila. Tako da, naravno, ona je isto kao i svaka prethodna i svaka sledeća, odlazi srećna i zadovoljna, a ja čekam sledećeg. Evo ga, radimo pramenove. Koristimo Inebrin ljubičasti blanš sa keratinom i koristimo njihov 600% hidrogen. Naravno, tu je
prelepa mutilica koju mutimo svećom. I krećemo sa štrikanjem pramenova. Radimo pramenove srednje debljine. Naravno, kao što smo milion puta pominjali, da ponovimo gradivo. Kada idete do korena, okrenete četku ovako i samim vrhom četke radite deo. Nemojte ravno da se ne bi ocrtavala linija. Treniramo talase, imamo za mene devojčurka koja je slavila 18. rođendan, tako da treniramo za njeno 18. na talase. Ja sam stavio penu za volumen iz ginebrije na koren i malom četkom treniramo talase, pošto je njena kosa prirodno ravna, tako da ćemo raditi malo jače, samo kad se opusti bit će onako blagi talas. Evo ga, završili smo treniranje. Ja ću naprskati i lak na kosu. Međutim, lak koji je dosta slabiji posle treniranja. Evo ga, isto tako za volumen, znači jačina je dvojka. Što se tiče samog laka, čisto da malo održi tu frizuru, mada nema vlage napolje, neće biti strašno, ali ona će da džuska džipa, skače i veseli se, što je punoletna, a ne zna šta je tek čeka u životu, ali neka. Nek se raduje. Nju smo sfinirali i vraćamo se na pramenove. Flaše niko ništa ne govori i onda ja ispadnem tu babaroga. Znaš šta, pročitao sam što ti više frizer čačka makazama u prazno oko glave, to je skuplje. Ja sam se videla tu pošalicu. Izvoli mlada damo, malo će da se spusti kasnije, ali namjerno smo morali malo jače, da bude onako blago dok stigneš na žurkać. Mutimo preliv, koristit ćemo 9.13, veš, i koristit ćemo ovo popo i koristit ćemo 11.1. Evo ga ljudi. Jao, što je lijepa kosa. Jao, pravda, mnogo volim. E ne, a ove, reci mi, lepo se uklopile. Ja mislim što je lepo uklopile. Odlično, odlično. Ima malo tog smeđeg između od pramenova, ali se lepo uklopila vora. Meni se sviđa, stopilo se svakakve čast. I nisam išao više na hladniju nijansu, jer mislim da... Ne mora, ne mora. Ne bi, ovako izgleda lepo. Predivno je, Vlada svaka čast. Hvala. Stavili smo novi pigment tečni koji smo mešali sa pakovanjem da bismo dobili preliv. Tako da mi se dopada i s ovim ćemo se igrati definitivno još dosta. Eto, još jedna srećna i zadovoljna odlaz, ja čekam sledeću. Ja, odlično, stvarno. Sad je gadnije i lepo teže. Jeste. Evo ova devojka što je imala, baš mi izdeluje onako bogati. Mada mora biti adekvatna gustina kose za to. Ako je pregusta, onda ne izgleda lepo. To sam ja probala po tekstu. Da, u vašem slučaju nikako jer ima previše kose. I mora da bude određena neka dužina koja lepo pada. Da pada tu tako do ramena. Tako je. Ako je preduga, onda je dole izuzetno gusti su krajevi. Izgleda onako količinski druša. Samo baš ove poznate prevarke. Ma da zavis. Zavis. Do te dužine. Kako ko voli. Šišemo stepenasto. Stanjujemo krajeve, skidamo krajeve da se uklopi dlaka, šišamo na razdeljku na sredini da bi moglo levo-desno. Sve smo utenačili, let's go! Ovo je najurgentnije.
drugo nije strašno. Dosta ima, ali neće ovo sad odmah. Pozadi je sada odlično, jeste, pozadi je sad super. 40 minuta, 45, pa onda na šamponjeri. Lijepo je ono uhvatila, samo da... Kako starimo, kako se farbamo, kako postoje neki određeni procesi, tako da je keratine sve manje, manje, manje zlaci i zato ga mi radimo. Tako da brazilsko ispravljanje kose i keratinski tretman nije ista stvar. Znači, nema veze jedno s drugim. Dva su tretmana, međutim, naravno, naši frizeri ovdje vole da to nazivaju sve pod jednim imenom. Zašto? Da bi ga lakše prodali. Skraćujemo krajeve, našli smo se na pola puta, moj klijent i ja. Tako da skraćujemo krajeve, pošto je kosa tanka, postoji problem masnog korena, a suvih krajeva. Kad vam se, dame moje, dogodi tako nešto, to je hormonalni problem hormonalne prirode. Tanka je izuzetno dlaka, to je nešto šišeno stepenasto, mi ćemo to puštati polako i radimo keratinski tretman. Znači, vraćamo protein u dlaku, punimo dlaku i puštamo nju da ide kući srećna i zadovoljna. Evo nas na kraju radnog dana. Danas je bilo ludo i nezaboravno u salonu. Do tog momenta da smo imali po tri žene u isto vreme. Darko je prao kose i Darko je farbao i prosušivao kose. Ja sam fenirao, šišao, radio pramenove. Šišao opet, vraćao pramenove. Bio je onako jedan pravi frizerski dan. Što je i normalno za decembar. Kreće sezona i kreće ludilo. Tako da sam mrtav umoran. Mogli ste svašta da vidite, isprobali smo i nebrine proizvode, neke od. Probao sam Blanche, oduševljen sam Violet Blanche-om. Isto tako probao sam Farbe i odlično su se pokazale. Zadovoljan sam, nastavljamo i sa tim. Probao sam ljubičasti šampon, sve preporuke. Zaista onako fino tonira, ubije žutilo. Probao sam lak za kosu i volumen lak na Medirat Medu. I volumen lak i znači onaj najjači lak. Ja za sad sam zaista oduševljen svim proizvodima. Što se tiče toga, svi su oduševljeni našom jelkom, Deda Mrazom i kompletnim salonom. Što mi je zaista drago i taj trud se isplatio. Tako da čekam klopu, idem da spavam ljudi i vraćam se ujutru od 9 opet. Sutra će biti onako isto jedan dan koji je, da kažemo, turbulentan. A nakon sutrašnjeg dana sa klijentima imam obuku. Tako da, to bi bilo to. Sad ćemo još malo da idemo kući. Da, idemo kući. Da, iznenađu povodice. Ajde, idemo kući. Vidimo se u sutrašnjem vlogmasu. Ćao!